Dalila je kupovala mir, Miljana osula paljbu po Dalili, pa zamerila Mići, što nije osudio Dragojevićku u toku je emisije Izbor potrčka. Zadrugari komentarišu podelu budžeta, a voditelj Milan Milošević dao je reč Miljani Kulić. Mislila je da je Karić lako manipulativan, kao i Mensur, Marko Đedović. Kupovala je mir, zna da su komentatori, pričala je Miljana. Da sam htela da kupim mir, tebi bih prvoj dala veliki budžet, rekla je Dalija. Ja od prvog dana nisam promenila odnos. Pokušala je da manipuliše ljudima. Rekla sam da mi se komentari Marka Đedovića ne dopadaju, očekivala sam da će biti suroviji. Od lepog Miće sam isto očekivala. Meni je Dejana žao u ovoj situaciji. Kad je Dalila rekli da podnosi tužbu za razvod, posle je rekla da ne podnosi. Drago mi je što se Dejan oporavlja, a da li je lažan sjaj ili maska. Možda će ova bajka, Dalilin i Dejanov odnos, da se završi sa srećnim krajem. Postoji muškarci koji opraštaju svašta, pričala je Miljana. Ovde svi ćute Dalili, svima je okej. Ja se ne prodajem za cigarete, ali ja se ne prodajem. Uvek žu ustati izneti svoj stav, iako Filip car vređa moju porodicu i rekao je da je uspeo da rasturi moju vezu. Na kraju krajeva mu se i zahvaljujem. Ja znam da je Stefan moj momak ili Mensur, bila bih zaštićena kao beli medved i niko ne bi smeo da mi kaže, nastavila je Miljana. Ne želim da vodim ničije ratove, komentarišem kako mislim. Smatram da je danas Dalila rekla ono što žele da čuje, ali to je njen izbor. Stefan je isto bio blag. Mi se svđamo, imamo različita mišljenja. Dalila je napravila kardinalnu grešku, poniženje muže, ali imamo pravo da ima svoju vezu. Dalila kaže da nije napravila prevaru, a sa druge strane kad smo slušali Dejana nije bila iskrena. Dejan nije mogao da podnese neke stvari. Kako onda mogu ja da ulazim u diskusiju sa nekim i budem veži muž od njenog muža, kad on kaže da je ona okej devojka, govorio je Mića. Ne znam zbog čega se pravdaš. Rekao si svoj stav i mišljenje, ubacio se Karić. I Dalila napada Dejan, nastavila je Kulićeva. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.